Treći stepen ispod nule nije omeo 47 učesnika novogodišnjeg maratona u Šidu da nastave sa tradicijom koja se neguje već sedmu godinu. Ovaj sportsko-rekreativni događaj takmičarskog karaktera predviđen je za sve starosne kategorije, a učesnici mogu izabrati jednu od tri takmičarske staze. Ovo je sedmi maraton po redu. Imamo tri staze, 17,1, 32,4 i 42,2 km, a ideja je potekla, imala je od ranije, ali 2014. godine je bilo reći da će nova godina po julijanskom kalendaru biti neradni dan. Onda sam ja to iskoristio kao napravit ćemo maraton. Nova godina nije neradni dan, ali mi dalje teramo maraton na dan nove godine sa nadom da će nekada biti i neradni dan. Temperatura je nešto i ispod nule podnošljivo za ovakav maraton? Temperatura je po meni idealna zato što bit će manje blata, bit će zaleđeno. Kada omekša, onda će biti problem, naročito u završnim delovima staze. Mesto evidentiranja učesnika bila je sportska hala u Šidu, odakle su učesnici maratona startovali. Ove godine beleži se nešto manji broj učesnika, međutim, za odvažne ljubitelje ove oblasti sporta, ovo je lep, koristan i zdrav način da se zakorači u novu godinu. Dolazim prvi put, ali imam dosta trka iza sebe, ja sam maratonac. Došla sam ovdje na ovaj trail, jel, da uživam u prirodi. Da li su potrebne posebne pripreme za ovakav maraton? Tu neki posebni priprema nema, zato što ja stalno trčim svaki dan i učestvujem na ostalim trkama, tako da mi je ovo sve lepo. Organizator novogodišnjeg maratona je Planinarsko-smučarsko društvo Železničar iz Novog Sada, podružnica u Šidu. Učesnici takmičenja mogli su se okrepiti toplim čajem na 7 kontrolnih tačaka duž staze, a najbržima su dodeljene diplome i medalje.